pokušavao ni da pogledam tamo. Da li previše brbljam? Imam utisak da previše brbljam. Očigledno, ima prve simptome toplotnog udara. Molim te, dodaj mi ledeni kukuruz. Pomeri se, otopit ćeš brokoli! Prestani da dišeš na zamrznutu šargarepu! Hej, Liz, dodaj mi tu kesicu smrznutog graška, molim i hvala! Uputstvo? Čih, kome treba uputstvo? Svakome treba uputstvo. E, sad smo ostali samo ti i ja. Ah!